Dobar dan, komšinice. A što si ti tako zvaničan? Pa mi smo pre svega komšije, tako? A onda smo i prijatelji. A ja kao dobar komšija sam ti doneo nešto iz Maksija za ručak. Došao si da spremamo ručak u 11:30. Evo vidi, stvarno. Ja si nešto zabrao. Ništa, idem ja, pa pratit ću se kasnije. Ajde, sedi. Seo sam. A da to nema slučajno, onako usput neke veze sa onim od sinoć, ja? Ko je sinoć? Dobro, sad se već praviš lud, dobri komšija. A ti misliš na ono od sinoć što smo se poljubili, to? Da. Prvo ti kažem savjet, ja sam to već zaboravio. Da. Da. Pa ja sam to isto već zaboravila, nego to nije baš normalno, pa rekao da... Pa, znam da ja to nije normalno, ali ja sam se potrudio da to zaboravim. Razumiješ? Aha, da razumijem, zato što je bilo ružno. Jeste. Nije. Nije bilo ružno, bilo je lepo. Ali savjet mora da priznaš da je bilo malo i čudno. Malo. Dobro, bilo je čudno, ali to se, Luka, dešava. Ljudi se malo napiju, pa se onda malo poljube, pa onda to se malo duže poljube, ali to nije ništa strašno, znaš, to onda posle sutra nikom ništa. Pa da, jeste. A jel znaš ti nekog kome se to dogodilo? Ne znam. Ni ja. Ali ja sam sigurna da se to ljudima dešava. I da to nije ništa strašno i da onda sutra nikom ništa. Saveta, ajde mi da se vratimo na... Američke ražniće. Ja može, ajde. Na što da se vratimo? Pa to ti je moj novi recept. Kombinacija piletine, slanine i banane. A što se zove američki? Nemam pojma. Hoćeš li mi pomogneš da napravimo? Hoću. Dobri komšio i ništa više od toga. Daj mi iskon ulje. Izvoli da iscediš limun. Hoću. I šta da radim kada iscedim limun, da te poljubim? Saveta, se može čulo sa Petrom, a? Ne, ali zvaću ga. Pa možeš da ga pozoveš, da. Ja sam baš to htio da ti kažem. Razmišljam kulju dečko, opuštenje. Jest. Bar ono što sam čuo. Da, zvaću ga. Da.